Ali ovi na to ne idu za. Nema se veli. Pa ono je kao u terapijske svrhe. Koliko izmene na komšiku? Imamo li još treka? Još jedno. Još mene. Gotovo već. To je dobro. To je dobro. Dobro? Pa sam popio, Coca-Cola sam popio. Ja sam jela pudin. Nije to ništa, ja sam zrako. Podmirva prvu proletersku brigadu kao veću formaciju koja bi mogla da vodi. Ima se Zdenka, da dođete.